i ovaj... Bez Kinga nevino mora. Ja njemu tu kažem da sam, mislim, znao da sam nevino i sve to. Ja virti. I mi dođemo sa plaže. A nisam se ja stidela nešto, sad tu skidala gola, kupali se jebi ga to. Pa da, ja tu gola, on gola, nešto krenuli se, ljubimo se, vatamo, digao mu se penis. I tako. Nama, retromantično. Baš si romantično. Nije, bio je stao je, nije hteo posle. A, zato si ti prešao na žena. Ali zato, Luna. Jo, brate, ovo nije dobro. Luna, me slušaš? Šta posle? Posle toga, koliko me bolilo, nisam mogla prvi put posle toga, nisam mogla da se skinem s kurica, razumeš koliko sam žala kurica. U vodi, na plaži, u WC-u, u sobi, u klubu. Nevjerovatno nešto. I ko da danas se čuje? Dobro, matura, dosta više tamo. Njegova poruka je uglavnom što radiš sebi od života, pogledaj se. Šomo, ne si napiš, Šomo, ne napiši svaki put, ti si krivi. Bilo mi predivan, dečko, predivan. Ja bi se udala, završi, on je pilot, inače, moje godište, i još je završio i za aviomehaničku. Od tad mraziš avion. Pa da, toliko je bio dobar, da si prašao na devojke. A ti praša na pelačici. Ja sam htjela odnos zbog njegovog kanala. Ko s pevačica? Na pevačici i starlete. Znači, ko s pevačica Petja Zoština ga sahranjuje? Pa ti vidi. Pa nisam bila spod. Pa nisam stalno anđelo nikad. Imala gospođa pilota, ona će pevačica. Sanja će tek da bude pevačica, daš ka. A jebem ti, nemoj da ih uhvatim kliza i bač. Jedina pevačica s kojom sam bila je Andrijana. Znate ono što je bilo u Zadruzi? Jel? Da. Majke, kako se... To pre realitet. Ona fina što je mala mamka. E, da, da, da.